ove nedelje očekujemo s ekipom malo sajte za Evropske. U njima znamo da su jedna od najiskusnijih ekipa u ligi, ali imat će prednost domaćeg terena, to je sigurno. Biće neizvesno, jako teška utakmica, ali kako smo već trenirali za ove nedelje, mislim da možemo da zaslužimo dobru igru i ovaj, naravno, svoj maksimum i očekujem pozitivno.